Željko, drugi dan turnira. Mi Piroćan smo bili zainteresovani za igru Lazara Radenkovića koji je prošao. Ti ja razgovaramo negde oko 13 časa, on će igrati za nekih sat, sat i po dva. Ima težeg rivala, ali generalno kako je prošao jučerašnji dan, jesu favoriti pobeđivali, jer tehnički sve bilo u redu, imali ste i dobro vreme. Ajde da krenemo od pozadi, to što ste rekli. Za sada, što se tiče kiše, imamo sreće. Znam i da je i u Beloj Palanci, i Babušnici, i Nišu nevreme, ali evo za sada se držimo i da kažem da smo na 75% od ispunjenja današnjeg plana i programa. Tako je Laza je dobio wild kartu, odnosno specijalnu pozivnicu organizatora u poslednjem trenutku da upadne u kvalifikacioni deo turnira. Prošao je prvo kolo, sad ide na prvog nosioca u kvalifikacionom delu turnira i realno mislim da je on na nekom tom nivou, sad ima manje treninga, manje trenira, ali mislim da uz dobar raspored događaja ima šansi da igra poslednje kolo kvalifikacije. Upravo to, poslednje kolo, to je treće kolo. Tako je. Kad to završimo, koliko tih kvalifikanata prelazi u onaj glavni žreb? Osam kvalifikanata ulazi od ukupno 48 koji su u žrebu. Oni prolaze u glavni turnir i konkurisaće od utorak za najveći plasman na turniru. Nadam se da će kiša da sačeka. Još koliko otprilike Lazar igra poslednju, vidim tamo se zagrevaju dublovi. Ne dublovi, nego na terenu broj 5 je zagrevanje, ali tu mogu da igraju 6 do 8 igrača na zagrevanju, pošto je tačno zna gde u kom delu pada loptica. A dublovi konkretno kreću takođe od utorka, odnosno od sutra, gde će 16 dublova konkurisati za najveći plasman. Ovo se danas završava negde do 15 časova, pretpostavljam možda i malo kasnije. Malo kasnije, sigurno. Dobro. Mi ćemo objaviti sve rezultate. Sutra počinje? Sutra počinje, sutra se završavaju kvalifikacije, odnosno treće kolo kvalifikacija i počinje glavni turnir u singlu i u dublu. Prvi meč ujutru na svim terenima? Tako, pola deset. Ako vreme jedino ne pokvari plan. Neka je sa srećom. Važi, važi, hvala. Samo napred.